Benovo i Holino malo kraljevstvo. Današnja avantura počinje u malom zamku. Špijuni! Pogledajte šta je stiglo poštom. Pozivnica za karneval brodova. Volim karneval brodova. Brodovi plove rekom. Uz muziku i igru. Ali kralj i kraljica Neven se uvek smeju mom brodu. Kralj i kraljica Neven su mnogo nadmeni. Pa možda ove godine Neveni neće doći. Halo? Kralju Nevene. Čičak staro, momče, da li dolaziš na karneval brodova? Ove godine imamo fantastičan brod. Pa i ja imam fantastičan brod. Zaista, jedva čekam da ga vidim. Pozdrav! Kako je nadmen ovaj Neven. Ove godine naš brod će biti bolji od njegovog. Koji je to brod, vaše veličanstvo? Brod koji ćeš mi ti napraviti. Ja? Dozvolite meni, vaše veličanstvo. Patuljci su dobri u upravljanju brodova, a ja sam... Napravit ću bolji brod od tebe. Gluposti! Mogu. Dosta! Ne zanima me kako ćete to uraditi, samo napravite brod. Pa, dadiljo, kako ćemo zajedno da napravimo brod? Znam. Svako nek napravi svoj brod. A kralj Čičak neka izabere bolji. Izabraće moj. Izabraće moj? Imam neverovatnu ideju za brod. Kakvu ideju? To je tajna. Bene, idemo. Dobro, moja ideja je bolja. A kakav brod ćemo da napravimo? Napravit ćemo vikinški brod. Zdravo! Dadiljo, kakav ćemo brod da napravimo? Nemam pojma. Stari mudri patuljak je rekao da ima odličnu ideju, ali da je to tajna. Dobro, hajde da otkrijemo tu tajnu. Zar to nije varanje? Da, bravo Cveto, to se zove varanje. Naš vikinški brod imaće štitove sa strane i zmajsku glavu napred. A koliki će da bude? Ne veliki. Dovoljno je da kralj može da stane u njega. Hajde, Vile, nazad u zamak. Dakle, prave vikinški brod. I mi ćemo da napravimo takav. Zar to nije krađa? Da, Cveto, bravo! To se zove krađa. Abrakadabra, vikinški brod! Da bi naš brod bio bolji, napravit ćemo već. Halo? Halo, dadiljo Šljivka, kako napreduje tvoj brod? Završile smo, izmađijala sam vikinški brod. Šta? Ali mi pravimo vikinški brod. Zamisli, oboje pravimo vikinški brod. Dadilja Šljivka pravi vikinški brod. Sigurno nas je špijunirala. To možemo i mi da radimo. Ko želi da bude špijun? Ja! Patuljče Barnabi, ti ćeš da budeš naš špijun. Ali prvo treba da se prerušiš u vilu. 2 vilinska krila, spojena gumicom, igračka štapić i kapica da pokriješ patuljačke uši. Ali zar neće da vide da je to Barnabi? Ne, neće. Stavit ću ovu masku. Zdravo. Zdravo, upravo sam se doselio. Ja sam Vilenjak. Kako se zoveš? Barnabi. Ja sam Bambus. Ja sam Vilenjak. Ups, hoću reći ja sam Vilenjak. Pa samo izvoli. Pozdravite Bambusa. Zdravo, Bambuse. Vidi, pravimo vikinški brod. I patuljci prave jedan, ali je naš veći. Ne pričaš mnogo, Bambuse? Ne, ja sam Vila. Ups, hoću reći... Bambuse, da li smo se već upoznali? Ne, pa bolje da krenem. Drago mi je što smo se upoznali. Zdravo! Misija uspešna! Otkrio sam sve podatke o vilinskom vikinškom brodu. I kakav je? Veliki, veći od našeg.
Onda krećemo iz početka. Napravit ćemo najveći vikinški brod svih vremena. Da, stari mudri patuljku! Nisu te otkrili, zar ne, Barnaby? Ne, nisu ni posumnjali. Znam gdje sam već vidjela bambusa. To je samo maskirani Barnaby. Patuljci nas špijuniraju! To je nečuveno! Ali zar nismo i mi njih špionirale? To je drugo. Prve smo se toga setile. Sad patuljci znaju sve o našem brodu. Dobro, onda ćemo mi da saznamo više o njihovom. Jagodice, ti ćeš biti naš špijun. Odlično. Treba da izgledaš kao patuljčica. Doviđenja krilca. Dobar dan, uši. Ali i dalje izgleda kao jagodica. Da, da dodamo masku. Savršeno. Vikinzi, hrabri, jaki, srčani, ruka jaka, pogled strog, preko mora velikog. Zdravo. Zdravo, ja sam patuljčica koja se upravo doselila. O, stvarno? Kako se zoveš, patuljčice? Jagodica, Baš lepo ime. u stvari Alisa. Još lepše. Upadaj. Ova patuljčica je vilinski špijun. Hajde da izmislimo neke blesave stvari o svom brodu. Wow, baš vam je veliki ovaj brod. Jeste, ali nije još gotov. Stavit ćemo i noge na njega. Noge, Svi vikinški brodovi imaju noge. Pačje noge, pačje noge, a zmajevu glavu ćemo da promenimo u glavu nilskog konja, koja bljuje vatru. Zanimljivo. Pa, drago mi je što smo se upoznali. Treba da krenem. Stvarno ćemo da stavimo te stvari na svoj brod? Ne, to smo rekli kako bi špijun to preneo dadilji Šljivki. Onda će ona da napravi mnogo smešan brod. Evo me! Ha, patuljak! Ne, to sam ja. Patuljački brod je mnogo veliki. Nema problema, naš će da bude veći. I trebaju nam pačije noge. Stvarno? Onda pačije noge. A napred ide glava nilskog konja. I da bljuje vatru. Sigurna si da je to to? Možda da još dodamo pileća krilca. To je bolje. Hajde, idemo u šetnju. Šetnja! Kakva je to buka? Dobro jutro, stari mudri patuljku. Kako ti se sviđa naš brod? Deluje mi malo smešno, da znaš. To je starinski vikinški brod. O ne, nije. Pokazat ću ti starinski vikinški brod. Gospodine Patuljče, donesite naš brod, molim vas. U redu. Šta je bilo? Brod ne može da prođe kroz vrata. Preveliki je. Pa to je neprijatno. Da li želiš malo moje magije da ti pomognem? Da, molim. Hajde! Hvataj! Pa imamo dovoljno vremena da ga popravimo za karneval. Zdravo svima, da li ste završili moj brod? Jesmo, vaše veličanstvo. Šta je to? Vaš brod! Dakle, rekao sam da mi napravite brod na koji ću biti ponosan. A vi mi napravite ovo? Tako je, vaše veličanstvo. Čija je ideja ova glavurda? To je moja ideja. Ja sam smislio plamen. A noge? Moja ideja, veličanstvo. Ja sam smislila pileća krilca. Gotovo je. Svi će mi se smejati na karnevalu. Jedva čekam da vidim kako izgleda brod kralja Čička. O, kakva je tu buka! Zdravo! Da li je to tvoj brod, kralju? Da. Zašto? To je... Znam, to je... Najneverovatniji brod koji sam ikad video. fantastično!
Odličan je! Pa, hvala. To je najlepši brod na celom karnevalu. Hurra!